Hvala gospodinu Lekoviću. Meni je žao što nije ostalo vremena za pitanje, jer smo malo probili termin, ali čini mi se da je ova prezentacija bila odličan uvod u naš sledeći panel. Ja pozivam gospodu Drago Inđića, Slobodana Đinovića, Ivana Bjelajca i gospođu Sandru Rodić da nam se pridruže ovde i pričat ćemo o uticaju tehnologija na pristup izvorima finansiranja. Dakle, ono, videli smo, možda ona vaša analiza o starosnoj strukturi ljudi koji trguju kriptovalutama i koje to zanima i govori o onom vašem pomeranju tog vremenskog horizonta da čekam 20 godina, čisto sumnjam da mogu, ali zato ovi mladi mogu i verujem da će toga biti još. Ja bih za početak zamolio gospodina Inđića, upravo dolazi, pošto zadnji stiže, to je kazna, onda mora prvi da govori, da nam kaže posle ovoga, a šta dalje? Znamo mi šta ćemo dalje. Nakon Bitcoina. Ja imam jednu samo prvu ideju. Shvatili smo da postoji 6 osoba sa kriptovalutom. To je bilo prethodno pitanje. Da li možete sada da podignete ruku ako imate e-banking ili online aplikaciju? Znači, da li koristite digitalno srpsko bankarsku aplikaciju? Ovo je, što kažu Englezi, yay, čista pobeda. Znači, velika većina koristi digitalne bankarske aplikacije. Sad imam i drugo pitanje. Koliko osoba ima u svom brokerskom računu akcije Beogradske berze? Oko 3, 4. 5. To je veoma interesantno. Dakle, ovo oslikava moju osnovnu ideju da je vreme da iz bankarskih aplikacija i banaka i te opšte digitalizacije napokon dođemo do digitalnih investicionih aplikacija i mogućnosti da u stvari investiramo u Beogradsku berzu posredstvom neke aplikacije, a da ne moramo da skočimo skroz do kraja u te kriptovalute. I to će biti moja prva ideja vodilja. Imam i par slajdova, ali bih dopustio kolegama da i oni reaguju. Dodite, naravno, vrlo rado. Može? Firme kotirane na Beogradskoj berzi. Izvinjavam se. Ok, znači pobeđuje se kripto, u redu. Da, izvinjavam se. Što. Ja kad sam pripremao ove slajdove, nisam imao u vidu moderatore i kolege šta će oni pričati i kad mi je dodeljena ova tema, onda sam shvatio da postoje tri ključne reči koje treba da pokrijem. Jedno je tehnologija, kao diplomac ETF-a i petnice i svega. Druga stvar je pristup, vrlo zanimljiva kategorija, akcenat na pristupu berzanskog materijala i možda nešto na čemu sam proveo godinu i po dana nedavno. I treća stvar su sam koncept finansiranja. Čemu služi u stvari finansiranje i zašto to treba podržati. Prva ideja je da vam kažem da je panel koga smo imali pre par sati izuzetno dobar. On zadovoljava najviše standarde koje očekujem kao profesionalni investitor i akreditovani investicioni menadžer i slično. Znači, ako mogu dobiti možda prvi slajd nakon... Sljedeći slajd? Aha, imamo sad i mašinu. Odlično. Hvala. Ono što je rečeno na prvom panelu je bilo sjajno. Ja nemam potrebe da pokrivam pitanja zašto, čemu. Jer država je u stvari uspela da odradi jedan veliki deo posla koje je imala. I priča je završena u smislu da sada imamo situaciju da u spektru premija rizika
Dinar je definisan kao domaća valuta i može se koristiti kao prva stvar koju u mnogim zemljama imamo još probleme sa valutama. Znači, postoji naša nacionalna valuta. Postoji relativno dobra stabilnost, znači imamo i pojam domaće inflacije, znači tu se nešto računa i tu postoji mali volatilitet i toga, znači postoji neka stabilnost u posljednjih 10 godina i ovo je sve naravno makro priča. Treći korak je da imamo i otprilike i domaću krivu ročnosti, znači kreditni rating zemlje Srbije je u redu, možda će da bude BBB, možda će bude A-, ali i tu je načinjen korak, znači mi možemo pričati o domaćem dužničkim hartijama od vrednosti na međunarodnom tržištu. Jeste, oni nisu baš u nekom JP Morgan indeksu, ali to je, da kažem, tehnički detalj, doći će do toga, ali i to je završeno. Šta nije završeno i šta je onaj četvrta prag, da kažem, je pojam domaćeg, kako bi se reklo, equity risk premium, premije rizika za akcije. Znači mi domaću betu, znači domaći Belex, kao pojam premije rizika koju ćete dobijati kada ulažete u domaće berzansko tržište, još uvek nemamo jasno definisano i pristup nije omogućen. Ali ono što je suština jeste da sva tri prethodna segmenta, znači državna politika, struktura, svi drugi su odradili svoj posao. Više nemamo šta da tražimo od države i od uprave za dug i tako. Oni su odradili svoje. Znači ova posljednja stepenica, koja je čisto berzanska stepenica, a koja ukazuje znači, na skok iz bankarskog sistema i kreditiranja i ne znam čega u ovu privatnu sferu i akcije, je ono što treba stimulisati, da tako kažem. Ja sam svoju karijeru imao neki 20-ak i nešto godina u alternativnim finansijama, tako da mogu da podnosim te priče i kripto i hedge fondove i slično i to je. I Srbija se i dalje tretira kao jedan granično tržište. Frontier market, zato je teško obezbediti pristup indeksima i slično. Znači, do sada su ove konferencije bile više naklonjene alternativnim investicijama i profesionalni investitori koji su gledali na Srbiju su stavljali našu zemlju u koš sa veoma egzotičnim tržištima i to je bilo neminovno. I sada dolazimo u situaciju da možemo nakon ovoga IPO-a i tako snažne tehnološke podrške da razmišljamo šta je taj sljedeći korak i kako može ta tehnologija da doprinese razvoju domaćeg tržišta i jer neophodno je to imati, jer za razliku od kriptovaluta i kastodija postoje neke regulatorne obaveze koje vrlo su teške sa aspekta drugih investicija, kolateral, likvidnost, šta sam još rekao, varijansa i tako, koje alternativne investicije ne zadovoljavaju dovoljno dobro. Znači, ja sam pobornik neke dimenzije tradicionalnih investicija i to ću dati akcenat na njih. I tu je tehnologija koja je omogućila svima nama da imamo digitalnu bankarsku aplikaciju i pitanje je šta je ono sljedeće što treba da se pojavi i šta je naš domaći rad. Jer na spisku ovo je FTSE indeks, kada se pogledamo koje su zemlje frontier markets, vidi se tu nešto zemalja u regionu. Srbije među veoma egzotičnim zemljama, ali još uvek ima i dosta zemalja u regionu koji pripadaju frontier, graničnom marketu. Znači, one nisu dopuštene, da kažem, za investiranje od strane institucionalnih, penzionih, ozbiljnih fondova. Dakle, pošto je panel ovog jutros odradio tako dobro svoj posao, ja tu nemam praktično šta da dodam. Mislim da ovo je bila moja priprema, ja nisam očekivao da će ovako da bude kvalitetan nastup prvog panela i moderator je bio izuzetno dobar. Tako da državna politika, agregati, makroekonomije, sve je to, da kažem, pod kontrolom. To je sasvim u redu. Ono što je jedan mali detalj jeste da u bankarskom sektoru postoji još jedna stepenica koja će se desiti kad tad. Znači, svi bankari u ovoj sobi treba da budu svesni da će im se desiti nešto se zove open banking, da će sve to otići u neku tehnologiju clouda i da postoji jedna strahovita konkurencija, da u stvari bankarstvo više nije neka dobra grana, profitabilna, nije popularna. Pojavili su mnoge tehnologije, taj fintech i ti, da kažem, challengeri, čine od bankarstva jedan dosadan proizvod. Treba se uraditi nešto drugo, neke druge aplikacije postaviti da bi ste opstali na tom tržištu. Dovoljno ih ima i dan danas.
Čak i domaći zadatak određen, znači prvi IPO se pojavio, to mi je veoma drago. Ono što ostaje kao problem jeste kreiranje novog berzanskog materijala, ali u sklopu te priče postoji jedan moment, postoji jedna metrika, a ona bi bila u stvari net priliv u samu domaću berzu. Znači novac, priliv, investitori koji ulaze u samu berzu. Znači, to je problem formacije kapitala u Srbiji. Treba kreirati mehanizme koji će omogućiti da vrednost berze bude što veća. Ali to su fundamentalni mehanizmi. Znači, to je novi net novac koji dolazi na samu berzu. I to je moguće uraditi. To je veoma blisko i moja procena je da je to nešto što se za jedan ili dva kvartala može desiti u bankarskom sektoru. Ako postoji volja za to, ne mora ni državna volja, nego privatnog sektora, da neka se banka odluči da napravi taj zadnji korak i kreira tu aplikaciju. Jer ima ih dovoljno i tehnologije i kadra i kvaliteta. Više nema opravdanja da mi nemamo bankarsku investicionu, izvinjavam se, digitalnu investicionu aplikaciju kao dodatak na klasične elektronske aplikacije bankarstva. Tri momenta koje tu treba zadovoljiti, jer ovo je problem distribucije. Problem listinga na berzi i pojave novih akcija je jedan problem kome se ja ne bavim i mislim da on sam po sebi dolazi, ali problem distribucije je interesantan. Kad se sagledavaju mali investitori, građanstvo na razvijenim berzama, pristup malih građanskih investitora na berzi se zasniva, recimo, na neka tri slova P, da kažem. Jedno je pismenost. Znači, neko treba da se odluči i da nauči neke osnovni jezik investicioni, da njemu strah od investicije na berzu nije toliki da blokira njegovu likvidnost. Znači, nije neophodno samo kupovati stanove ili novac držati u svojim biznisima. Znači, postoji potreba da se razvije ta kultura, da, i to se dešava kroz škole i uopšte kroz medije, da treba prihvatiti rizik korišćenja berza i investiranja na berzu. Druga stvar je profilisanje investitora. To je regulatorni zakonodavac u svim sistemima finansijskim, se štite potrošači, ali oni se i na odgovarajući način i profilišu. Znači, postoji neki normativi da se određenoj klasi investitora preporučuje ulazak, na primjer, u kriptovalute ili u bilo kakve alternativne investicije, nekretnine i slično. Znači, to je vezano za neku diverzifikaciju, očekivane prinose i slično. U okviru bankarskog sistema i pre berzanskog sistema postoji jedna klasa, da kažem, fintech aplikacija, da mi građanstvo i potencijalne klijente treba da profilišemo, da se zna kakvu zaštitu treba da uživa neki penzioner sa nekim fondom, a kakvu je jedan mladi čovjek koji ima 17 godina ili tako. Tako da postoji ta potreba da se napravi spektar profila rizika. I naravno, treća stvar je pristup. Pristup je dobio potpuno jednu novu dimenziju u posljednjih, recimo, 5 godina, manje od 10 godina, da je potpuno prirodno sada da na većini razvijenih tržišta imate digitalne aplikacije koje vama kao klijentu omogućavaju automatizovan rebalans vašeg ličnog portfolija. Znači, svakog mjeseca jedna mala količina novca, koja je u Srbiji recimo tipa 1000 dinara ili neki ekvivalent, znači 10 evra, 20, vrlo mala količina, se automatski investira u vaše ime kroz takvu aplikaciju. Znači, to nije trading aplikacija, tu nema nikakvog tradinga, igranja na berzi, odabira akcije i slično. Ne, to su drugačiji modeli portfolija. Međutim, ono što je suština je ta mala aplikacija, živi, kako, to je sve za sebe. Vi jednostavno zaboravite da imate takvu aplikaciju, ona gradi vaš mali investicijni portfolio vrlo jeftino. Vrlo jeftino znači da su marže manje od 1%. Obzirom na stanje u berzi i kako smo blizu, i čak i prednosti, da je ovo jedno retko tržište gdje možete imati lokalne obveznice koje su na berzi kotirane,
možda je sramota da najbliži indeks koji možemo koristiti tu aplikaciju je u Bugarskoj, kao jedan exchange traded fond. Znači, ali to su tehnički detalji. Poruka je da domaći bankarski sistem i domaći kadar su udaljeni svega nekoliko mjeseci od mogućnosti da kreiraju ovakve aplikacije. Ja sam bio u razgovorima sa dve domaće banke, još se niko nije osudio da podršku ome, ali to je marginalna stvar, to je okidač. Možda se desi nakon ove konferencije da neko kaže, pa hajde to da uradimo. Jer imamo previše digitalnih banaka i nemamo ni jedno rješenje za digitalnu investicijnu aplikaciju. A moje rješenje ETF Matic sad ima 250.000 klijenata širom Evrope i ja sam taj biznis napustio i to je završena priča. Ja očekujem da se sada takve aplikacije dese i ovdje. Posljednja stvar koju na ovom panelu i u okviru konferencije nekako mi još nedostaje jeste problematika dividende. Mi ulažemo u berzu ili u hartije od vrednosti sa nekim očekivanjima dividende također. Kriptovalute vam ne prave dividendu, to je drugačiji financijski instrument. I podaci o dividendama i naš mentalitet opođena šta je dividenda, kad je treba izdavati, kako se koristi, je ono gdje vidim jedan manjak trenutne konferencije, jer mene je kao dvostruko građevina Srbije i Velike Britanije sramota da na Bloomberg platformi ne nađem podatke o dividendi na Belex berzi ili nemam podatak o prinosu na domaće hartije od vrednosti, znači indeks domaći, bond indeks. Jer to je ono, te blank spots su veliki problem da se ozbiljno kreira aplikacije i da mi krenemo da razmišljamo kako berza i ove aplikacije mogu u stvari da pomognu mnogim drugim sferama privrede i penzionom sistemu. I to je čisto tehnološko pitanje, tehnologija postoji, ovih par indeksa se može dodati i bit ću veoma zadovoljan. Ovi bi ja završio, tu je nekoliko teza i ovo je praktično samo uvod u diskusiju jer očekujem da će druge kolege reći. Hvala. Hvala. Moram da priznam da mi se svidjelo ovo sa penzionim sistemom, pogotovo što imamo stalno deficit pa se naš puni iz budžeta do 2 milijarde evra godišnje, ali bi bilo stvarno dobro da može da investira i da se na taj način zapravo dopunjava, kao da bude kao i drugi sistemi u drugim zemljama. Gospodine Đinoviću, vidjeli smo širok dijapazon, vidjeli smo lepezu, ponuda se širi, ovo ono. A ono što mene interesuje, da li je u Srbiji lakše doći do kapitala, što je za mnoge veliki problem, koji ne mogu ni da prevaziđu, ili je možda problem veći investitorima da nađu u što uopšte da ulože? I zašto je to tako? Odlično pitanje. Ja slušam dosta velikih investitora. Čak skoro sam imao priliku na socioekonomskom savjetu da pričam i sa ministrom financija koji kaže da će sljedeći krug investicija u infrastrukturu biti 20 milijardi dinara zato što nema više projekata. Tako isto ako pitate velike investitore, velike fondove, oni će da kažu da su tiketi preveliki za ono što mi možemo da apsorbujemo. Ako pitate mene kao preduzetnika i nekoga ko je pokušavao da privuče kapital, odnosno da pronađe investitore za svoju firmu, ja bih rekao, pa kako nemamo, imamo. Sad iz pozicije nekoga ko učestvuje u radu jednog malog skromnog fonda koji finansira startupe pre svega, mogu da kažem, donekle se slažem da čini mi se da ima više novca, da ima manjka destinacija na koji ta novac može se plasira. Zašto je to tako? Pa mislim da postoji mnogo razloga. Ne bi se o tom mogao da kažem u jednoj rečenici, ali pre svega, mislim da ne postoji generalna klima, odnosno kultura i svest koja će dovesti, odnosno privući kapital, odnosno novac na određenu destinaciju, zato što mi razmišljamo pre svega drugačije u odnosu na neki svet oko nas. A to je ako pogledate samo ljude koji pokušavaju da naprave svoje ideje, da ih validiraju i da izgrade svoja preduzeća, odnosno firme, ako ih zovemo, je li tako, startup ekosistemom, taj mindset kod nas je jako drugačiji. Znači, mi smo odmah skoncentrisani, fokusirani na profit, na dobit, a na
u svetu su ljudi pre svega fokusirani na misije, na neke dugoročne vizije i svega toga i pokušavaju da budu skoncentrisani na market, odnosno na to šta market, šta na tom marketu mogu da učine. Tako da, čini mi se da se mi jako razmimoilazimo u delu gde mislimo šta su očekivanja potencijalnih investitora i to je verovatno jedan od problema. E sad, to se menja, to se jako brzo menja. Evo ja mogu da kažem da moja prva investicija koja se desila u Orion Telekom je bila 2009. godine, čini mi se da nama tada ceo prihod godišnji ili revenue bio na nivou 2,5 miliona, da smo mi tada dobili ukupno 22,5 miliona evra keša za otprilike nekih 51% znači udela firme. Znači tu evaluacija nije igrala nikakvu ulogu, to je bio discounted cash flow, znači sistem kako smo uradili neku procenu, ali mislim da smo potrošili 2,5 godine da uđemo u nekakvu razmenu i neku komunikaciju sa ljudima koji su se na kraju tu pojavili, odnosno sa fondovima. Jedan je bio institucionalan, to je bio EBRD, druga dva su bila klasični VC-evi, ali sve u svemu, taj proces je trajao jako dugo i ja mislim da sad trenutno novca ima jako mnogo i mislim da postoji tu još jedna anomalija, to sam u prezentaciji stavio, ali ajde, nema veze, mislim, nije sad, da ne oduzimamo vreme. Prvi je pomanjkanje te zakonske regulative, je li tako? Taj fond koji mi vozimo u ICT hubu, ICT Ventures je registrovan kao DO. Mislim, sad možete zamisliti tu komplikaciju i sad sve šta mi tu radimo i koja je to gimnastika da bi uspeli da odglumimo investitora, odnosno fond. I sa druge strane, dolazimo do toga da banke trenutno u takvom okruženju imaju jako dobru priliku i da imaju jako dobru podlogu, zato što zbog pomanjkanja domaćih VC-eva, odnosno nepostojanja domaćih fondova, imate banke koje uspevaju da naprave dosta dobar posao po meni i čini mi se da je to veliki problem. Eto. Mislim da je to jedna od ovih stvari, evo, koje sam sad čuo, mislim da je to jedna od tehničkih problema koji postoji. Moram da kažem da mi moramo da budemo i ozbiljni malo, pa da se onda sagledamo i pogledamo malo sa strane i da vidimo da bi te velike investicije, odnosno da bi se taj novac realizovao, ipak moramo da postanemo okruženje koje to može da prihvati. Znači, ne možete da kažete sada da će, mislim, neće Uber doći u Srbiju ukoliko taksisti zabranjuju kargo. Mislim, to nema nikakvog smisla. Znači, neće se desiti u Srbiji da vi dobijete, znači, da dobijete velikog investitora koji će pokušati da uradi nešto po nekom novom modelu kada imate, makar u mojoj industriji, znači konsolidatore koji funkcionišu na analognom nivou i dalje. I oni su nosioci svega toga. Dakle, i to je pitanje regulative. I mi čini mi se da sam rekao na jednom sličnom skupu da sve to jasno, svi mi moramo da odrastemo i kad shvatimo da smo prosečno pametni, prosečno dobri, prosečno uspešni, da smo u proseku svuda, znači nekom, onda samo još treba da razumemo da ne postoji nijedan razlog zašto makar taj okvir u kome funkcionišemo ne bude najsavršeniji i najmoderniji. Tu ne postoji nijedan razlog zašto nismo takvi. Pa mislim, bakar u proseku, eto. Tako s tim i u vezi, da li smo na nekoj listi zemalja gde smo frontier market ili smo, znači, jako egzotično tržište, ja mislim da to apsolutno ne treba da bude neko merilo i to ne treba bude barijera. Ako jedna Letonija, Litvanija prave to što rade, znači onda za Srbiju apsolutno nema razloga da ne bude u grupi zemalja koje mogu da budu jako atraktivne destinacije za interesantan kapital. A kao što vidite po pitanju, znači, mininga, evo, to sam video sad, znači jedna smo od najjeftinijih destinacija za majnovanje, a ako sve, posle svih velike priča kad saberete i kad vidite, je li tako, vrednost ukupno, koliko kriptovaluta se ovde izrudari na mesečnom nivou, mi smo apsolutno na nekom začelju, odnosno ne postojimo na mapi. I u tom smislu pokazujemo koliko smo neozbiljni i koliko ne iskoristamo prilike koje postoje. Eto. Hvala puno. Očito je da zavisi iz ugla gledanja. Dakle, kad tražite novac, obično ga nema, kad tražite projekte, teško ih je naći. Tako da, ono, nikako da se te dve stvari upare, a bez toga zapravo nema ni razvoja. Gospodine Bjelajac, meni je stvarno zadovoljstvo da što imam čast da upoznam čoveka koji je prilično uspešno prodao sobstvenu firmu. Učestvovali ste u nekoliko više milionskih ICO projekata, a s obzirom na nedostatak VC industrije i razvijenosti tržišta kapitala kakvim je sad nivou,
Da li mislite da će finansiranje kroz tokenizaciju biti budućnost za srpske startupove, pre svega i mali i srednje preduzeće, ili smatrate da je neophodno ipak da se razvije ovaj tradicionalni model seed kapitala, venture kapitala, tržišta kapitala itd.? Pa jeste jako dobro pitanje. Ajde samo teo bih da tu... Jeste jako dobro pitanje. Mislim da Srbija jeste imala neke svoje određene uspehe na tom polju. Ajde da kažem da nismo samo mi uradili neke projekte koji su imali uspeli privuku dobre investicije zajedno sa našim klijentima, jeli, sa kojima smo na tim projektima radili. Ima više projekata iz ovog regiona i Srbije koji su to uspeli da urade. Ne mislim da će to da ikad zameni VC kapital. Mislim da su samo sredstva vrlo drugačija. Da možda pojasnim u kom smislu su vrlo drugačija. U suštini, jedini razlog zašto su ICO-ovi interesantni na kraju dana, kad sve oduzmemo i saberemo kao investiciono sredstvo, je što oni ili omogućavaju da kroz nekakav token koji je globalno na svetu lako prenosiv, vi date udeo u firmi ili da uradite pre-sale neke vaše usluge ili proizvode. Jedina razlika kako se to razlikuje u odnosu na trenutno to da dajete ili da napravite neku Kickstarter crowdfunding kampanju ili da izdate zapravo akcije na berzi, što je to trenutno jeftinije i mnogo likvidnije samo iz razloga zato što postoji sekundarna berza na kojoj sa svime time možete da trgujete. I to je jedini razlog. Znači, ja sada ako hoću da investiram pare u VC fond, ja moram da budem akreditovan investitor i moram da prihvatim da određeni neznačajan novac ubacim u taj fond na 5-10 godina, koliko je, ne znam, management, ono, vek tog fonda i da se nadam da ću jednog dana dobiti neki IRR od, ne znam, 20-30% i slično, ili ako fond nije toliko uspešan da to ne uspe. Jedina stvar koju tokeni na kraju dana tebi u stvari daju u celoj toj priči je da ti odjednom imaš sekundarno tržište na koje možeš da nakon godinu dana, 6 meseci, 2 godine, nebitno odeš i da trguješ tim tokenima ako želiš likvidnost ranije. I mislim da je to i privuklo najveći kapital koji se desio u ICO-ovima. Ono jeste poreklo tog kapitala umnogome bilo od starijeg mininga i tradinga tim kriptovalutama i ulaganjima u njih, i kad pogledamo kako izgledaju danas investicije, tu stvarno ima sve više i više institucionalnih investitora i to tržište će se smiriti u nekom pravcu, ali definitivno je da taj sekundarni market i ta neka nova asset klasa koja je nastala iz njega dala mnogo lepšu priliku za pristup kapitalu i na neki način, ne mislim da su ICO-vi zamena za VC, nego da će donekle da promene VC kapital. Ono, mi imamo već prilike da radimo sa nekim fondovima koji gledaju da se tokenizuju, odnosno da faktički vi imate VC fond od, ne znam, 100 miliona dolara koji ima određeni broj investitora koji investiraju tako što u stvari dobiju tokene fonda. Fond nastavlja da operiše onako kako je on zamislio i ranije da operiše, samo što je odjednom investitor u fond dobio sekundarno tržište na kome može da izađe i da ponovo dobije likvidnost ranije ako mu je potrebno. I iz tog razloga mislim da je sam taj pristup investiranju dao opet priliku da ljudi budu malo manje riska vrst ponovo, odnosno da prihvataju veći rizik u investicijama, zato što znaju da im je period čekanja na povraćaj novca ili mogućnost da izađu iz investicije kraći. I to je osnovna vrednost tog nekog tržišta. Sad, problem koji je tu nastao je zato što je većina tih firmi koja je na taj način investirana, baš zato što su investicije bile vrlo riskantne, propala, zato što je većina tehnologija koja stoji iza toga u vrlo ranoj fazi i mnoge stvari još uvek ne mogu ni da se naprave. Znači, mi smo još u ranoj fazi tako nečega. I druga stvar je što je regulativa vrlo nejasna, zato što do sad nismo imali situaciju da vi možete da imate sekundarni market za nešto što možda jeste, a možda nije hartija od vrednosti. Mnogi od tih ICO-ova zapravo realno se ponašaju kao hartija od vrednosti, pa vi možete da kažete sad sve to treba gledati kao hartija od vrednosti. Mnogi se zapravo ne ponašaju, nego je u stvari u pitanju klasičan crowd sale, ali on je sad odjednom dobio sekundarno tržište za trgovinu.
I sad ako vi dođete i kažete da to isto hartije od vrednosti, opet imate problem jer ste nekog prevarili. Jer se ni taj proizvod sutra neće ponašati kao nešto što je vezano za hartije od vrednosti. Tako da, vrlo je škakljiva situacija. Same te berze imaju ogromne profite, dobrim delom berze imaju ogromne profite zato što traduju protiv svojih klijenata. Ja mislim da nemamo nigde se na berzama kriptovaluta trenutnu situaciju da se u tom broju situacija nasilno likvidiraju pozicije klijenata da bi berza isto održala likvidnost. To je deo jedan određeni ove volatilnosti. Ja se mnogo slažem sa kolegom koji je pričao pre našeg panela oko toga da su kriptovalute i tokeni kao takvi doneli neke fantastične stvari. Slažem se da ne može nikako da se štampa Bitcoin, ali vrlo mislim da su različiti igrači našli način da koriste Bitcoin da štampaju novac. Isto kao što smo imali, ne znam, zlatni standard nekoga, pa smo bili bekovani novcem, mi sad imamo jedno ograničeno sredstvo koje stoji u pozadini, ali ja mogu da ga postavim kao kolateral i da na osnovu njega dobijem zajam. Ima 15 firmi koje trenutno to rade. Znači, ja sam stvorio nekakvu novu vrednost koja ne postoji na osnovu nečega što ima ograničenu vrednost iz. Isto tako, berza svaki put kad uzme i likvidira pozicije svojih, kako se zove, klijenata, imali puliše order book, ona nije promenila broj bitcoina na svetu, ali jeste uticala na njegovu vrednost. Tako da, mislim da tu nam nedostaje jako mnogo regulative kako te stvari zaista mogu da izgledaju, ali da su prilike neverovatne u količini likvidnosti koju tokenizacija tradicionalnih aseta koji su do sad bili nelikvidni, od investicije određenog tipa do, u stvari, različite, jednostavno tokenizacija omogućila likvidnost tradicionalno nelikvidnim stvarima. I mislim da će to opstati, samo što tržište mora opet da nauči kako da se ponaša sa tim. Hvala puno. Sandra, ništa, ja ne moram ni da vas pitam, osim da kako je vaše mišljenje o ovim alternativnim izvorima finansiranja u Srbiji, hoćemo li mi dočekati da Srbija usvoji zakon o tim alternativnim investicionim fondovima? Pa, što se tiče zakona, moram da priznam da trenutno, vrlo aktivno sa Ministarstvom finansija radimo na izradi nacrta zakona o alternativnim investicionim fondovima i baš smo juče konstatovali kako davno nismo imali, da kažem, lepši rad u smislu da postoji jedan kontinuitet, da se prolazi član kroz člana nacrta zakona. Ono što se ja nadam, Ministarstvo financija planira da ga usvoji naredne godine, ja bih volila da to bude već na proleće, ali ono što je mnogo bitnije, usvajanje samog zakona kao zakona, osim što ćemo se uskladiti sa EU direktivama, neće promeniti ništa značajno na tržištu. Ono što je dobro, što Ministarstvo financija je pokazalo spremnost da zajedno prođemo kroz jednu listu preporuka na kojima smo radili, koji se odnose na koje mere bi trebalo da implementiramo, ne bi li dali šansu pre svega domaćoj industriji fondova da oživi, da svi odmah pitaju da li se to odnosi i na poreske olakšice, pričam pre svega o oslobađanju poreza na dobit pravnih lica u cilju postizanja poreske neutralnosti, što je ujedno i u skladu sa preporukama Evropske komisije, da govorimo o tax kreditu za investitore u tu vrstu fondova i tako dalje. Tako da nadam se da ćemo sledeće godine biti u mogućnosti ne da pričamo da je usvojen zakon i da postoje fondovi, možda će postati aktuelna tema tokenizacija venture capital fondova. To bi bilo jako dobro. Nekako živimo, dakle, u vremenu kriptovaluta, blockchain tehnologije. Gospodine Inđiću, da li možemo doći u očekivati u dogledno vreme da, recimo, veštačka inteligencija donosi odluke o eventualno kupovini ili prodaji na berzi? Je li to naučna fantastika ili možda ipak skora budućnost? Veštačka inteligencija, da.
Pre 30 godina sam sedeo u institutu Mihajlo Pupin i upravo se bavio takvim pričama. I onda se desilo sve što se desilo, tako da vraćate me u prošlost. Time travel machine. Hajde pre te veštačke inteligencije, neuronskih mreža i svega da par stvari, mnogo primitivnijih tehnoloških razjasnimo, pošto smo mnoge već uspeli da razjasnimo, to su platne kartice i ove aplikacije i sl. Vratio bih se na taj moment da pored sveta institucionalnih investitora i velikih sistema i regulacija, postoji građanstvo, običan narod, plebs ili kako hoćete. Akcenat na male investitore, i možda je ovo filozofski u skladu sa kripto komunitijem, P2P što bi rekli, je važan. Svi smo mi u stvari mali investitori, da kažem, građanstvo. I budući penzioneri, što je još važniji moment. Tehnologija je omogućila sada da imamo agregaciju sredstava i distribuciju u veoma digitalnoj formi. Ne delegiranoj formi kroz neke sisteme, fondove i slično, nego onako, da kažem, na mikrom nivou. Ta tehnologija koja vama sada omogućava da izbegnete tu intermediation, kako bih rekao, znači da taj lanac prehrane u finansijskom sistemu, na bilo kom nivou, hijerarhije, da svi mi se brinemo o tome šta će ovaj fond koji ima 100 miliona dolara ili evra da radi s nama i slično. To je priča koja zastareva jako brzo. Promena mentaliteta da treba da se bavimo običnim malim štedišama, investitorima i građanstvom, veoma, veoma velik. I to je, tu je jedan veliki akcenat ove priče. Da li će mehanizam agregacije i distribucije biti neka veštačka inteligencija ili ne, to je jedan opet tehnički detalj. Jer što si u tome da svako ima svoj lični individualni portfolio da se osjeća malim investitorom na tržištu kapitala? Koji je procenat tog njegovog portfolija koji treba da sedi u nekoj kriptovaluti, u kako se kaže, real estate, u nekretnini u Beogradu, na Belex indeksu, jedno zanimljivo pitanje koje možemo da za 5 godina razjasnimo. Ali ja ne bih hteo da vidim investitori koji su 100% u kriptovaluti ili 100% u nekretninama u Beogradu ili u nekim potpuno nelikvidnim klasama. Tu su neke druge šanse. Ali hajde da damo mogućnost tehnologiji da radi za malog, običnog, minijaturnog štedišu ili penzionera. Hvala puno. Ukoliko ima neko iz publike ko bi želeo da postavi neko pitanje učesnicima panela, imate nekoliko minuta. Izvolite. Izvinite, samo može mikrofon da prevodila. Hteo bih samo da vas pitam, mada je pitanje za sve učesnike, s obzirom da je ovo konferencija koju organizuje Berza, da li možete da kažete nešto o takozvanim security tokens i kakva je budućnost Berze u paralelnom životu sa takvom tehnologijom? Hvala. Pa, znači, trenutno imamo dva načina na koji se generalno podiže novac za nekakve blockchain projekte, ajde da kažem, i jedni i drugi se svode na nekakav token generation event. Imamo nekoliko tipova tokena, ali dva glavna su security tokens i utility tokens. Utility tokens je token koji u samom proizvodu ili aplikaciji ima direktnu primenu i možda najjednostavnije bi bilo da kažemo ako gledamo onaj equation of money, onda to je token koji bi u stvari teoretski trebao da ima jako veliki velocity, odnosno ti ga kupuješ samo da bi ga upotrebio za nešto, dok je security token kao da kupujemo nekakvu digitalnu reprezentaciju u akcije u firmi. E sad, STO-vi ili security token offerings, odnosno ideja da vi izlazite sa nečim što je kao IPO gde dajete token umesto klasične akcije je postao zadnjih godinu dana jako popularan kao ideja iz razloga što kada radite Kickstarter kampanju da kupite nekakve akcije firme kao investiciono sredstvo, ali to nisu akcije nego nekakvi tokeni, vi u stvari imate jedan vrlo bazičan problem, a to je kada izađem na berzu, ja imam prvo strogu regulativu
šta firma sme i šta ne sme da radi. Druga stvar koju imam je da zapravo dobijam barem neki udeo u vlasništvu te firme kakav god i samim tim na neki način mogu barem da se nadam da utičem na nekakav good governance te firme. A firma postaje obavezna da objavljuje svoje financijske izveštaje javno. Kada inače ja kupim tokene kao prepaid nekakvo sredstvo, ja prvo nemam nikakav uvid u good governance i kako se firma vodi i makoliko da blockchain i kriptovalute su po prirodi transparentne, toliko vođenje te firme uopšte ne mora da bude ni malo transparentno. Vi ste samo nekome dali kapital koji sad sa njime nešto radi. I za godinu dana je prikupljeno desetak milijardi dolara, ali isto tako procenat firmi koje su bankrotirale u zadnjih godinu dana koje su to radile, 59%. Što nije baš sjajno za firme koje su prikupile veliki kapital. U celoj toj situaciji onda se pojavila ideja, čekajte, zašto ne bismo rekli da to radimo kao klasičnu akciju i da prihvatimo sve kao hartije od vrednosti. I ja mislim da berza treba da se u nekom trenutku prilagodi i na to i na ove utility tokene kao nešto čime na njoj može da se trguje, jer se trguje na nekakvim alternativnim berzama svakako. Ali je problem u celoj priči i tom pokretu oko security tokena što mi odjednom sad hoćemo da kažemo da su sve security tokene. I mislim da je to jednako loše koliko dok su se svi trudili da budu karakterisani kao utility token. Pre svega iz razloga što sa legalne perspektive za mene je to prevara. Ja ako napravim proizvod kome je cilj da to, ne znam, samo prodajem karte za bioskop kroz njega i kome nikad neće skočiti vrednost i predstavim ga kao hartiju od vrednosti i privučem investitore na priču da je to hartija od vrednosti jer su zaštićeni na neki način, a vrednost tog mog tokena nikad neće porasti jer je uvek vezana za kartu u bioskopu. Ja jesam njega zaštitio u kontekstu good governance-a, ali u realnosti sam ga prevario da uloži u nešto gde ću ja obrnuti kapital, a on će zadržati istu vrednost i u stvari mi je faktički pozajmio pare, rizikovao i pozajmio mi pare bez pravog mogućnosti da ostvari profit kakav je očekivao. Tako da ja ne mislim da su security tokeni rešenje problema, mislim da su jedno od načina na koji je moguće podići određena sredstva u ovoj priči. Mislim da bi bilo lepo kad bismo jednog dana i mi kao Beogradska berza bili u mogućnosti da budemo među prvim berzama koje prihvate nekakve tokene, se s njima trguje na berzi, jer zašto da ne, gledajući ostatak sveta. Neke berze već kreću nešto da rade u tom pravcu, bilo bi lepše da smo među prvim nego među zadnjima uvek, ali ne vidim ih kao rešenje nekog problema. Vidim ih kao jednu od dobrih mogućnosti da se dođe do nekog kapitala, s tim da mi je onako to, sve to su malo onako reakcione stvari. Prvo su svima bili utility tokeni super, jer su dizali mnogo novca, onda je bilo čekaj, ovo je jako rizično, ovi security su super, treći će da dođe opet novi trend, ja ne vidim da ovo to samo po sebi donosi vrednost. Malta je kao jedna od prvih zemalja koje imali smo prilike, evo sad da se sa USAID-om družimo sa njima pre par nedelja na nekoj velikoj konferenciji, to je jednostavno probala da reši time što je prihvatila tokene kao potpuno novi asset class. Jer iz toga nama dolaze u stvari svi problemi. Mi ako kažemo da su oni samo komoditi i tretiramo ih kao utility, ignorišemo tu činjenicu da postoji sekundarna berza na kojima se sa njima trguje, što je loše. A ako prihvatimo da su oni potpunosti hartija od vrednosti, ograničavamo mnoge stvari koje se dešavaju, plus u mnogim slučajevima ograničavamo tehnologiju i potencijalnog investitora dovodimo i u zabludu. Eto, to je meni lično utisak. Iz tog razloga nisam baš oduševljen ni jednom od ta dva trenda, mislim da treba se desiti nešto treće.
Hvala. Mislim, kad Ivan već spomenuo Maltu, slažem se sa svim što je Ivan rekao do sada, ali da se vratim korak unazad, mislim da nije loše da se naglasi da bi berza bila uopšte u mogućnosti da dođe do faze da može da odluči da li hoće da se trguje tokenima na njoj ili ne. Jedna stvar koju smo naučili koju smo čuli na Malti direktno u razgovorima sa njihovim ministarstvom za IT je bio: vi kao zemlja morate da okupite sve zainteresovane stakeholdere, u ovom slučaju to se odnosi ne samo na kabinet premijera koji je odavno pričao da bi volio da vidi Srbiju kao jednu blockchain i ICO friendly zemlju, već i Ministarstvo financija, Komisiju za hartije od vrednosti i Centralnu banku, da se svi zajedno dogovore oko jednog jasnog strateškog cilja. Nije Malta odlučila da bude blockchain ostrvo i fintech destinacija zato što je, ok, prepoznala potencijal te industrije i seksi zvuči. Kad smo ih pitali koji je vaš rešonel, zašto ste to uradili, oni su rekli: ne, nama ne treba, ne treba, ali imamo dovoljno rast GDP od 7%, ne imamo nezaposlenost. Mi smo jednostavno, nije nas zanimalo koliko će to uticati u prvom koraku naš GDP, mi smo hteli jednostavno da diversifikujemo našu privredu, da se odvojimo malo od gamblinga i gaminga. Mora da postoji strateški cilj, jer tek onda kad njega imate, možete da zauzivate različite stavove i smernice, da dođemo od toga da pričamo da li je nešto utility, security token, koji će biti pravni, poreski, računovodstveni standard toga i tako dalje. Nekako smo skloni da krenemo od kraja. Prvo moramo da vidimo šta nam je cilj. Da li je cilj da majneri koji imaju ove zemlje, da im omogućimo da, ne znam, taj asset unose u kompanije kao imovinu? Da li nam je cilj da povećamo konkurentnost naše privrede tako što ćemo stvoriti jedno okruženje pogodne za blockchain projekte i truditi se da iskoristimo neku, ja mislim, još uvek komparativnu prednost po pitanju know-how u IT sektoru i u blockchain developmentu. Znači, moramo da se odlučimo koju vrstu investitora želimo da vidimo u zemlji. To je neka polazna osnova i nadam se da će se to uskoro desiti, a onda ćemo mnogo lakše donositi odluke koju regulativu, na koji način treba promeniti. Evo, Francuska koja će na proleće da usvoji regulativu pod koju će da potpadne i regulisanje ICO-va, nije to uradila primarno da bi boostovala same ICO-ve u svojoj zemlji, njima je primarno bilo zaštita investitora. Nemci su krenuli od finansijske stabilnosti, pa su krenuli šta je Bitcoin, definisali ga, uredili trgovanje i tako dalje. Oni su ga definisali, ja mislim, kao units of account, kao financial institution i tako dalje. Eto, hvala. Kratka replika, znači, ja prestao sam da verujem u magične štapiće i sada mogu da zamislim kako bi izgledao članak da se kaže da je blockchain rešenje raznih srpskih problema i slično, tako da to je ima lakše. Ali hajde da ne zaobiđemo, zašto? Zato što tehnologije zahtevaju određene promene mentaliteta. Činjenica da je Siniša Krneta pomenuo crowdfunding u otvaranju ove konferencije jako značajna, pošto postoje klasičniji mehanizmi koji podjednako razvijaju investicionu kulturu i rešavaju mnoge probleme sa mnogo starijim zakonskim sistemima. Ako dođemo do toga da berza bude sponsor nekih crowdfunding sistema i platforme, mi smo odradili jedan veliki posao u domaćoj sferi. Jer sa perspektive Velike Britanije, gde postoji nekoliko takvih sistema koji su prikupili do recimo milijardu funti, ja sam registrovan na tri recimo sistema, vidi se koliko dobra donosi postojanje takvog sistema gde vi možete naravno da izgubite i napravite možda jednog dana pare. Poslednji slajd koga možete verovatno downloadovati sa moje prezentacije je ilustracija šta se desilo u Zagrebu, u regionu, kad je ZIP, zagrebački akcelerator, probao da pristupi i napravio pristup u Londonu kroz crowdfunding kampanju, jer 5 godina kasnije su tu vrlo zanimljive lekcije. Kako je bila i mentalitet, da kažem, građana Evropske unije i Britanaca prema tom zagrebačkom malom akceleratoru i šta se u stvari desilo. Vrlo je ilustrativno, podatke imate u prezentaciji kao linkove i mislim da takvu inicijativu kao prvi korak treba podržati, a onda ćemo lako jednog dana doći do security tokens i slično. Hvala. Ja se izvinjam, imam potrebu samo dve rečenice jer se nadovezuju na ove platforme u UK-u. Ja sam bila oduševljena kako
kako ljudi sistemski rešavaju neki problem. Svi znamo, imamo Basel 3, kakav je takav i on dodatno onemogućava jednom delu privrede, specijalno malim i srednjim preduzećima, da dođu do kredita. Svi imaju to i problem, ne samo mi, ali onda su, ja mislim da u pitanju 2016. godina u Velikoj Britaniji su usvojili, mislim da se zove SMEs Regulation, koji je omogućio, upravo napravio osnovu za stvaranje ove tri upravo pomenute online finansijske platforme, ali istim tim zakonom su oni onda obavezali banke da klijente koje odbiju moraju da upute na te iste platforme, a kako platforme, platforma, ali kao što imamo firme koje pokušavaju preko tih platformi da dođu sredstava, potrebni su investitori koji investiraju te platforme, oni su onda raspisali poreske podsticaje za investitore u tu platformu i zaokružili jedan sistem, jer potreba za alternativnim načinima finansiranja rasti i rašće, doći će i Basel 4. Moje mišljenje je da ovo što pričamo o tehnologiji i sad razvoju tehnologije i kako se to odražava na finansiranje, mislim, to je ta tema, freemium to premium. I ako pričamo o tehnologiji, načinima, investiranjima i svi biznis modeli su danas u suštini bazirani na nešto što radite besplatno i onda kako ćete to da konvertujete u nešto što će da košta. I to je suština ove najnovije tehnološke revolucije o kojoj razgovaramo. Ako pogledate sa druge strane dubinu svega toga, onda je to tokenizacija toga što je freemium ka nečemu što će kasnije imati vrednost, odnosno ta vrednost će kroz vreme da raste i vi ćete na osnovu toga napraviti sekundarno tržište i trgovati tim tokenima. Mi toga u Srbiji imamo jako mnogo već. Mislim, to je moj odgovor na pitanje. Toga postoji već jako mnogo. Mislim, u Srbiji ne morate plaćati televiziju ako hoćete gledati. Mislim, to je toliko velika tajna, a 400.000 ljudi to danas radi. Pa mi smo zato i u blockchain i ušli tako rano, jer smo mi te koncepte odmah razumeli. Apsolutno. Ali ja hoću kažem da je taj odgovor kulturološki šta treba da uradimo da bismo razumeli. Mislim, mi to samo treba da pojednostavimo. I meni je pojednostavljivanje velika krilatica poslednjih 6 meseci. U našoj firmi nekako imamo tu, malo smo asikoni, mislim, u smislu, nismo normalan telko operator. Mi naše budžete godišnje zovemo nekim imenima, pa imate 2013. ono, run forest run, beži od poverilaca, onda imamo opuštanje, konsolidacija, pa imamo, i sad smo u nekoj priči pojednostavljivanja. Znači, mi toga imamo jako mnogo, mislim, vi danas možete da ostvarujete jako mnogo usluga u Srbiji, da ih dobijate besplatno, u stvari, one su tokenizovane već, mislim, i samo to nismo formalizovali. Ja mislim da tu opet, sad mislim, vratit ću se oko toga, umjesto ovog aspekta, kao što si ti pomenuo, da zaštitimo investitore, ja mislim da treba da krenemo malo, da vodimo računa kako da zaštitimo one koji u stvari hoće da urade tokenizaciju, odnosno ICO, kako da njima omogućimo da naprave jedan korak dalje i da to približimo ljudima, pojednostavimo do nivoa interfejsa koji oni razumeju kroz svakodnevni život. Znači, ako hoćete gledati televiziju, ne morate da dođete u Orion Telekom da kupite kablovsku pretplatu i da kupite box. Ne, možete skinete aplikaciju, zove se Orion TV i možete gledati kao 400.000 ljudi, od kojih 90% ih gleda iz inostranstva. Jel oni to razumeju? Jel su oni to prošli? Inači, taj servis će sigurno koštati više kasnije i taj servis će sigurno biti tokenizovan u jednom momentu kada mi budemo shvatili da je to nama, znači, platforma na kojoj možemo da rastemo vrednost. I, znači, mogućnosti i prospekti svega toga nisu merljivi još uvek. I to je ta priča kako ćemo izmeriti tehnologiju dugoročno. Mislim, tehnologija kao takva danas u suštini postoji samo i imaće budućnost kao agregator. Znači, kao agregator servisa i koncepata koji će omogućiti kroz razne ICO-ove finansiranje raznih venture-a koje mi danas ne vidimo da postoje. I ja mislim da je ta priča apsolutno prisutna. Mi je, znači, mi čak u nekom momentu, neću da vozim sad opet slajdove, postoji jedna firma u kojoj moj fond, znači, investirao novac. Zove se Publitio. To treba zapamtiti. Ja mislim da je to sledeći Nordeus ili ovaj Seven Bridges u Srbiji. Znači, Publitio se zove. Znači, oni ljudi se bave content managementom vaših ličnih materijala koje imate. Video, slika, svega. I ono što je bilo na zaprepaštenje svih, i to je ta lepota. Mislim, misija našeg fonda je da investiramo i da učimo. Mi zaista nemamo veću ambiciju. Ja moram kažem, to je ono 3F pravilo, ko su tu sad sve investitori i tako dalje. I ti to znaš jako dobro. Ali mi u suštini dolazimo u situaciju da pričamo sa klincima koji su odradili neki servis, koji prodaju neki servis i taj servis funkcioniše i u 7 dana prodaju ukupno vrednosti
u Americi čini mi se nešto oko 300.000 dolara. Sada pitamo kako ste vi prodali uslugu neku koja je vrlo, vrlo specifična, komplikovana, ljudima po 49,99 i uradili, znači ne znam, 100 prodaja u 2 sata i onda agregatno došli do 300.000. I oni kažu, trik je u lifetime licenci. To je token, jel tako? Znači, prodali su lifetime licencu. Znači, oni su prodali lifetime licencu za nešto gde vi servis koji ste kupili znate, sa druge strane, da taj servis neće biti dovoljan za 6 meseci, morate se kupiti 3 takva, 6 takvi, 7 takvi, pojednostavljujem. I to je ta nova vrednost, to je taj secondary market. Znači, u suštini neće biti rasta bez nečega što liči na ovaj koncept. I zato ja mislim da, opet ponavljam, nema nijednog razloga da mi tu nešto sada izmišljamo toplu vodu, nema razloga da mnogo čekamo, to sve već postoji, treba krenuti iz onoga što imamo, jer ukoliko se pojavi neko, to je moje duboko mišljenje, ako sad neko pojavi i dođe, sad ne znam, neko spomenuo premijerku, premijerka kaže od sutra smo blockchain, znači friendly country, od sutra radimo, znači 1, 2, 3, nema toga ništa. Mi treba da nađemo i da izolujemo primere koji već funkcionišu po tim modelima i da odatle krenemo i da ih osnažimo. I oni postoje već uveliko. Ja mislim da tu ne treba u suštini čak ni previše to dovoditi u poziciju da se bavimo regulativom i regulacijom do nivoa, znači beskonačnog, na nivou, znači doktora nauka, izvinjavam se, mislim, akademskim titulama, ali ja nešto mislim da to sada ide dramatično brže i da to može da krene koliko već sutra, ako ga tako nazovemo za početak. I onda idemo redom. I mislim da će se berza vrlo brzo, evo, Siniša je čovjek koji sluša, znači vrlo brzo će se prilagoditi, neće gurati nekoga u neki, da izađe na berzu ukoliko je, znači, ICO jednostavniji metod, a ja vam kažem, znači, da apsolutno je primereniji, bliži i kulturološki već poznat. Ajde, samo ću se nadovezati, pošto se u principu prvo bih rekao, slažem se u potpunosti, samo da možda razjasnim jednu sitnu stvar. Ja sam ovde par puta to rekao, gomila firmi je propala. Isto tako su ti ICO-ovi doneli prosečan return investitoru u ranim fazama oko 650% u tih, kako sve, prvi godinu dana. Tako da u tom smislu gledano ja ne bi investitore štitio, jer su, lepo su oni prošli bez ove toga. Više bih čak rekao da su mnoge firme propale zato što su rani investitori koji su izašli sa 10 puta profitom, prodali sve svoje tokene, dampovali cenu i upropastili nekome možda kredibilitet i biznis model. Veći tu problem je u tome što kao sa svim ranim investicijama, pola i ovih proizvoda koje mi radimo za naše klijente su glupi proizvodi. Prosto ti nakon pola godine, godinu danas shvatiš da tu ili nema tržišta ili nema nečega za njega i slično, kao i sa svakim startupom. Ali situacija, mislim da možda treba samo, pošto nekako smo otišli dosta u tom pravcu blockchaina i slično kada pričamo o ovome, samo možda kažem par rečenica zašto mislim da se Srbija tu uopšte našla u nekoj priči. Prva stvar jeste, i imali smo u ranim fazama jako mnogo majnera i sada imamo dosta ljudi koji majnuju, mada to više nije svetski značajan procenat. Ali kulturološki jesmo razumeli koncept tokenizacije verovatno od početka, sa jedne strane, a sa druge strane nama je to bila najpristupačnija tehnologija. Kada pogledamo sve te tehnologije koje trenutno su odskočile, mašinsko učenje, AI, big data, šta god, one ili se oslanjaju na to da vi imate firme koje već posjeduju ogromnu količinu podataka koju vi onda upotrebite za nešto drugo, što Srbija generalno nema, ili imate firme koje se oslanjaju na nekakav IoT ili gaming ili ne znam, autonomna vozila, opet koje su neka mešavina više stvari i slično, koje zahtevaju skup hardver koji morate da kupite, uvezete i da nešto radite sa njima i da imate proizvodnju, što je nama opet bilo teško. Mislim da je zato u Srbiji kao zemlji su krenuli jako dobro ovi blockchain proizvodi, zato što s jedne strane token, gde vi ne morate da biste imali token da imate blockchain, samo što je apsolutno, znači tokenizacija je pojam stariji od blockchaina. Jedino što je blockchain nekako doneo taj moment poverenja, da ne morate da verujete centralnom nekom telu koliko vi tokena zaista imate. Ali mislim da ne treba da zbunjujemo ljude. Znači, izvinjujem što te prekidam. Znači, blockchain je resurs koji je merljiv, uporediv sa zlatom. Mislim, ja mislim da je apsolutno jasno svakome ko se malo bavi. Ljudima treba objasniti vrlo precizno.
Znači, ako imate blockchain tehnologiju, ona radi suštinski servis koji je ljudima upotrebljiv. I vi kao neko sudionik u tom lancu dobijate nekakvu nagradu za resurs koji ste stavili kao uslugu ljudima koji koriste tehnologiju. Dakle, ako zlato danas vredi 2 puta manje nego 2009. a novca je naštampano 6 puta više, znači zlato bi teoretski trebalo da vredi, znači, 10 puta više nego što nas vredi, a ne vredi, znači. Priča o blockchainu, odnosno o kriptovalutama, je živi resurs i ta energija koja je utrošena može samo da poskupljuje, neće da nestane, uporediva je sa zlatom, to je makar moja analogija neka. Zlato neće vredeti onda kad ne bude bilo ljudi, kad ne bude bilo zemaljske kugle, kada, mislim, dođe do tog nivoa katastrofe da nije upotrebljivo. Ista, mislim, primenjiva je uporedba na kriptovalute i na ono što pričamo kao posljedica blockchaina. I svako opiranje tome, mislim, da onako je poprilično Sizif posao i, mislim, dugoročno teško da će biti ostvarivo. Ne, slažem se, ovaj može da bude. Sa druge strane, da, je, znači, mnogo veća stvar. Za nas, ja mislim, daleko približnija u ovom momentu, zato što mi možemo naše modele koji su, sad pričamo, poslovne, usluge i sve ostalo, znači, što radimo, možemo da otvorimo globalnom marketu daleko jednostavnije i brže i propadaćemo mnogo više nego što mislimo u rejtu. Mislim da ovaj tvoj procenat 72, to je fenomenalno dobar rezultat. Propadaćemo i sa 92, 93, ali to su prilike na kojima će se učiti. I moje mišljenje na tu temu, ako će neko da dođe i kaže danas smo blockchain, ja mislim da treba da dođe i da kaže ajde danas da promo i da propadnemo i da ne uspemo onoliko puta koliko treba, ne, ali sa jednom velikom razlikom, i da iz toga naučimo i da stimulišemo te pokušaje iz kojih ćemo izlaziti sa nekim znanjem koje će nam na kraju dati neke odgovore na osnovu koje ćemo napraviti uspjeh. Ste prekinuo. Ne, sve je u redu. Slažem se, i ono samo što sam teo time da kažem je to da je na neki način smo uleteli u nešto što je i nova tehnologija sa visokim prinosom i u nešto što je investiciono sredstvo. To je jedina sreća zašto se tu nešto uopšte i dogodilo, i treba shvatiti da nam je to trenutna pozicija, ne dugoročna. Pa, što kažu, ovo je verovatno vreme za final statement, pošto uskoro treba ručak. Par puta je pomenjan problem uprave, gazdovanja, corporate governance i slično. I samo neka ostane jedna misao, da što više radimo na tome da postoji domaća uprava i domaće vlasništvo, time će biti bolje i domaće berzi i državi. Znači, sve ove mehanizme i fondove i tehnologije treba sagledati u tome ko je u stvari upravi i ko u stvari je vlasnik toga i da li je to dovoljno decentralizovano, da smo svi mi vlasnici direktni, da kažem P2P. Hvala, pošto je već pomenuo ručak, ja ne bih sad da budem kriv što se to odlaže. Ako slučajno ima možda još jedno pitanje publike, ali da se... Nema tako dobre tehnologije koja će sačuvati ručak ručim kad se sačuvati.